Dakle, dok sedimo ovde, neko tamo već crta nove mape. Neko već broji buduće mrtve. Ako mislite da je mir večan, pogledajte oko sebe. Rezolucije, etikete, laži i ćutanje o mrtvima, revizija istorije, umanjivanje broja ubijenih u Jasenovcu. Sve je to uvod u novi haos. Balkan se ponovo loži. I to ne iznutra, već s polja. Zapad ponovo pali Balkan. Već viđeno, prvo optuže Srbe, onda nas proglase zlom, a onda kažu sad vi rešite svoje razlike. Dok oni sede u Briselu i piju šampanjac, mi se koljemo. Dakle, ne nasedajte. Ova emisija večeras nije bila samo o prošlosti. Bila je o budućem požaru koji se sprema i o poslednjoj prilici da ga sprečimo. Dragi hrišćani i muslimani, ne dajte da vas opet zakrvave tuđim rukama. Ako večeras ne naučimo da zajedno pamtimo, sutra ćemo opet zajedno nestajati. Zločin nad Srbima neće biti zaboravljen, niti prećutan. Nećemo ćutati dok nas proglašavaju genocidnim narodom. I nećemo više igrati njihove krvave partije, kao što reče Putin